Ja bih da mi lepo, pošto je Tomislav Karadžić to prošle sezone rekao, ako ne bude išlo... Budemo na Havaje. Ne, nego da uvedemo strane sudije. Aha. I da lepo, pa ja nikad, ne vidim... Pa i to bi rekli da je potkupljen strani sa sudija. Pa potkupljeni su strani političari, što ne bi sudije. Sa liste FIFA sudija. I ja mislim, to bi koštalo možda 50-60 hiljada evra godine. Strani sudija ovde bi... I samo da sude Partizanu i Zvezdi. Samo utakmicu, samo derbi. Samo utakmice Partizana i Zvezde u prvenstvu. Ovo, Lučani, Surdulica, nek sude naše sudije. Garantujem životom da bi vremenom jedan počeo da navija za jedan klub, drugi za drugi. Ne bi, ja mislim. Evo, ja ti kažem da Englez bi počeo za Zvezdu, a Škot za Partizan. Znači, garantujem ti. Ja ne kažem da umesto Mrakića treba da dođe neki Partizanovac. Ja kažem, treba da se uvede Japanac za komesara. No i Japanac bi isto. Ili neki samuraj i onda da uvedemo sa Fifine liste sudije i kraj priče. A to se inače sad neće desiti, sad pričamo naučno-fantastično, ali tvrdim i kad bi oni došli i tu bi nastavili se prigovor i ništa. Pokvarili bi Japanac. Sigurno, Japanac bi bio mnogo... Nismo se osvrnuli...